Nenad Aleksić, rep i učesnik realitija Zadruga 4, koji je prevario svoju bivšu suprugu Ivanu Aleksić sa Tarom Simo pred kamerama, progovorio je o svemu što je narod hteo da sazna. U razgovoru u jednoj emisiji reper je otkrio sve ono što mu je ležalo na duši. Dosta se spekulisalo o odnosu Ivane i Vladimira Tomovića, budući da je reperova bivša supruga provela 10 letnjih dana u Crnoj Gori, pa je on progovorio na tu temu, ali i o odnosu sa Tarom. Baš me je briga šta moji roditelji misle. Ja njih volim, ali ja sam samog sebe vaspitavao. Sam sam se borio kroz život, sam sam sebi račune plaćao. Ja imam super roditelje, ali ja sam sebe vodio kroz život. Moja keva gotivi Taru, ali je zamera neke šamare što mi je nalupala. Ćale se tu kao nešto busa, nešto se on pita. Rekao sam mu, sram ti bilo. Ja njega volim, ali će imati jedan poduži razgovor sa mnom, da mu više nikada to ne padne na pamet. I da je najgora, zamerio sam što joj nisu pomogli kada je izašla iz zadruge, rekao je Nenad. Iznervirao sam se u tom trenutku. Kada sam čuo to pitanje o Vladimiru, hteo sam sebe da operem malo i da kažem da ja nisam najgori. Ni ona nije fina kao što se predstavlja, da bih ja sebi malo oprao tu priču. Nije me uopšte zanimalo to, meni super došlo. Samo sam se tripovao da mi ne troše pare sa kartice, mada to se nije desilo. Uzela je mnogo više kada smo se razvili i nije ispala korektna. Zbog toga moji roditelji više ne voli Ivanu. Saznao sam i za poruke i za prepiske. Neću da pričam o tome, rekao je Nenad. Ima mnogo detalja koje uopšte ne želim da iznosim. Razvod nije ispao sporazuman. Uzela mi je 130.000 evra, rekao je Nenad.